Ma kad ti tamo sediš? Od danas. Jo, Una, blamiraš me. Ima neki dance, ovako se spušta. Znači, 2 puta 7. Je li to to? Pa smo se dogovorili da ne bude ovakva soba. Da. Pa što je tako? Tebaš opet ideš u kaziju zbog sobe? Ne. A? Dobro. Slušaj, nešto sam htjela da ti kažem. Ono što smo juče igrale karte pa si ti pobedila, da ti budem 24 sata sluga, spremna sam. Sređi sobu. Ja, nisam očekivala da je nered. Okej, okay. Ja malo sam zaboravila, nisam ovo dugo radila. Okej, okay, što će vam krpa ovdje, Una? O, oh, Bože. Aj mi samo barem pomozi, gdje šta stoji. Odlaži. Te mi je ona mala pizza. Okej, okay, kakva pizza, bre, gdje su? Gde pa... A krpu nesi dole. Ovo je pizza. Krpu da odnesem dole, okej, okay, gdje ti stoji novčanik? Nema love! Mama, ostavi moje pare, stavi ga tamo gdje su tvoje pare. Otkud znam gdje ti stoje pare? Pa tu mi stoje. Ja, sad će svi da vide kakva ti je soba u ne... A ja, vidi, devojčica, gled kakva soba. A ja... Ne bi se ja baš hvalila sa ovom sobom. Hoćeš da jedeš? Voće. Voće? Da. Ajde, idemo dole da ti sečem. To je dole, gotova soba? Da. To je okej, sve, a? Da ti donesem tu? Ne, nego ne naseš dole. Una, ti si jako teška. Nisam, ima samo 25 kilo. To od prošle godine. Kako da te nosim? Pa lepo uhvatim. Ajde na krkače. Ajde. Idi popri se gore. Ajde. Si sigurna da neće ovo past? Neće. O, pa dobro je, nije strašno. Ajde, uzmi ovo za kuhinju. Može tamo, Ćošak. Ma kad ti tamo sediš? Od danas. Vodi me tamo. Ja, Una, teško mi je. Ajde da ti pomognem na ovu stolicu. Nikad nije sedala na ovu stolicu života. Ovo tu. Tu ipak. E, hvala ti, Una. Ajde. Joj. Okej. Evo, želim svoju plastiku. Moju plastiku? Okej, aj sad ću ti donesem voće. Una, može jagode i banana. Može. Ajde. Jedno pitanje. Ja možeš da me pevaš i da me hraniš? Ja ne znam da pevam. Si me pevaj neku špansku. Upropastit ću ti dan. Mo pevaj neku špansku pesmu. Neku špansku? I da te hrani? Da. Ajde. Escucha baby si solo sukeras. Jo, Una, blamiraš me. Ono, našu. Koju našu? Ono što smo snimali za YouTube, za TikTok. Envolver? Ajde, pa, zvali da plešaš. Daj, Una, blame. Ajde. Možeš neki drugi.
neke druge danas. Veruj mi, sve me je sramota da igram. Odigrat ću to i završili smo. Znači, nemam više deleti da igram. Ajde. Igraj nešto drugo. Ajde, drugi. Neću, to ću da mogu. Ok, ajde, ajde, ajde. Krećem. Mama, ne vidim tebe. Pa gdje da se popijem na sto? Da. Dobro. Popit ću se na sto. Ne! Ok, ajde. To je neka popularna latinoamerička pevačica i ima neki dance ovako se spušta. Neki dobro. Ima grozno. Ne mogu reći. Da. Ajde, dosta, dosta. Sad na hrani. Ok, ajde hrani. Ajde, evo ti ova. Neću tu, uzmi drugu. Una. Sad te teraš. Ovo. Tu, ajde. Da. U stvari ne, ovu. Svarno? Da. U stvari moja ovo. Muna, nemoj to da radiš. Evo ti banana. Pa ljusim je. Hoćemo snimati video da ti mene budeš sluga? Ne. Una me pobeđuje stalno u kartama i zato... I uvijek smisli nešto. Ovaj, kao ovo, na primjer. Požuri se ljušćenju. Jesi se najela? Da, ajde idemo gore. A šta da radimo? Pa nosim. A šta, što da idemo gore? Pa moram da radim domaći. Aha, ja da ti pomognem, tako? A, da. Dobro, ajde. Ajde, konjiću. Ajde, trči. Gdje da trčim? Svano? Da. Joj Bože, ajde. Ja. Ovo je kao trening. Joj. Ok? Ovdje mi je stanica, ovdje mi je stanica. Ok. Da, sad mi pomaže oko damačeg. Ajde, sedi. Tu. Sedi tu. Šta? Sedi tu. Što je ovdje sad? Sedi. Što ću ja da radim domaće? Evo, da vidiš što imam za domaće. Pa kako ćeš da pišeš ako ja sedim ovdje? Pa ti ćeš da mi radiš domaći. Ej, Una, to nije fair. Šta učiteljica gleda video? Nema veze. Milanka, ovo je samo za video. Ne radi me ja domaći inače. Evo, izvoli olovku i kreni da radiš. Aha, dobro. Aha. Okej, prvi činilac je broj 2. Pročitala si već, hajde napiši. Dobro, 7 puta veći od njega. Znači, može činilac da bude A. A puta... Šta bre, A je 2. Jel' tako? Da. Činilac je broj 2. I dodaje 7. A proizvod je 7, znači 2 puta 7. To. Ajde, uradili smo domaći. Šta želite sad, gospodarice? Da igraš moj Minecraft. Šta ti igram? Minecraft. Pa ja ne znam to da igram. O, mi jer moje ne kreću. Što ja da igram to? Zato što ti smo sluga. Ja ne znam to da igram. Naučit ću te. Šta treba da radim? Sačekaj, mamu. Hogar! Kako se zoveš tu? Hogar! E tu, sada idi tamo. Kako da idem? Pa gradi mi kuću ovdje. Kako da skačem, šta je? Ovdje uzimaš materijale. Okej, i šta sad? Šta će ti pesak za kuću? Kakav pesak, to je neka cigla. To je pesak. Gdje je cigla, evo je. U, što je lepo ovo. I šta sad? Mač, daj da se ratujem, da ratujem. Šta je? Daj. Šta je ovo, se penjem da vežbam nešto. Gle, ovdje uzmemo stvari za kuću. Hoću ove cigle, baš su dobre. Ok, uzmi cigle. I šta onda? Ovdje sada ćeš uzeti materijale. Sunđe. I šta sad radim? Pa gradi kuću. Evo drvo ovo, daj cveće malo to. Ideš, postavljaš. A, pusti me sad, znam. Što neću sad, nema više materijala. Evo. Šta sad da radim? Kako da dođem do tamo? E, može ta rupa?
Za bazen. Gdje su ti vrata? Šta ću da uđem u bazen, samo uskočem. Gradi kuću. Može bazen? Kuća. Za psa? Kuća. E, nešto ti izbacilo. Reklame. Ok, šta pa? Sedi na pod. Što? Sedi na pod. Sad ću brzo da se vratim. Ja ne znam što je bilo. Što? Jo. Yes, yes. Joj. Znači, ja sve mogu da radim, ali ne da se idem barbikama, ne! Ovdje je kuhinja, ovdje je dnevna soba, ovo su njihovi ljubimci. Ovo je magarac. Ovo je konj. Ovo je Zeka, on sedi tu. Vraća se unutra! Čekaj da namestim da je po kauču. Eto ga. Koliko moramo da sigamo s barbikama? Pa dok vam meni ne bude dosta. Pa još malo moraš u školu. Ne. Ajde, igramo se. Šta bre ne? Igramo se. O, ko je ova sad? Što je ovo došla tu? To im je prijateljica, a drži ovo. Šta to ovo znači? Ovo je pelika. Splašta. Okej, okay, sada idem ja da uzmem neke grickalice. Ajde. Meni donese celer. Evo, izvoliti kulu. E, sam sakom ove. Koliko sat je, Dalibore? Pola jedan. Ona moraš u školu. Ne. Hvala, Dalibore. Okej, okay, e, hvala ti za kolu. Okej, okay, ja ću onda da sklonim, a ti spakuj torbu, idemo u školu. Ja da spakujem torbu. Pa ko će? Ti. Evo da se naviknem. Ajde. Spakuj mi ovo. E, da ne zaboravim tablet. E, tablet ne ide u školu. Ja sam ti sluga, ali sam ti mama, nemaš tablet u školu. O što? Niko ne nosi tablet u školu. Ali kako drugi nosi telefon? To je nešto drugo, nema ti šta da traži, šta da ti traži tablet u školi. Ideš tamo da učiš. Ne da igraš igrice. Znaš? Ajde, jesi se obukla? Da. Ajde, idemo. Hmm. Ajde, idemo. Nosim. I to? Pa kako to nosim ako nosim torbu? Zategni. Evo. Ovako okej? Okay. Da. A sad idem u školu. Pa kad se vratim u škole, idem da se igram sa drugaricom. Okej, okay, ajde, evo ti torba. Ajde. Lepo se provedi u školi. Pa ću. Ajde. Vidimo se. Čekaj. Ćao. Šta misliš da ću da idem peške u školu? Una škola ti za ćoška. Nos, vode me. Gdje da te vode? Vode me u školima? Da. To je prema Una ko ćoška i škola. Mama nije ko ćoška. Una kako si teška. Ej. Ali si dobra. Ne brini se, kad se vratim još... Veli, kad se nisi ti predviđala da te neko nosi. Što da piše? Magno. Okej, okay. Kad se vratim u škole, igraću se sa drugaricom. Okej. Okay. Ne moram ja da si igram u mjestu. A moraš. Ajde, idemo. Šta? Nosi me. Još! Vidi kako sam se potrudila, Una. Ti što misliš da ću ovdje? Šta ću da ješ? Idem gore da se okupam. Mislim da se obučem u pijamu i sve to. I da vidim da sam idem večer u krevet. Šta vreve? Pa ovo sam spremila. Ja to ne želim. Ja sam premorena. Šta sam ponovno spremila? Znam da si se potrudila i ovo ne želim da jedem. Šta vam da spremila? Ma ne, može nudle. Kad prestaje ovaj challenge? Kad smo krenuli? Da ujutro sutra. Šta je da ti spremim? Nudle. I...
stoji? Evrokrem. Ma gdje će? Una bre, pa ne moš jesti evrokrem posle 6. Mama, sluga si mi. Gdje sam mi pristala na ovo? Ću jako ovo volim da jedem, ali hoću da ih nažvežem, ali najjako. Ne mogu da verujem, znači 9 uveče, ja moram njoj sad ovo da namažem. E, tačno bi sad rekla, ne igramo se više. Joj, koliko mi je žao što će ona sad ovo pojesti, ali neka pojede ovo, ali ovo neće sigurno pojesti zato što sam joj u nudle stavila one ljuti sos. Neće pojesti, nema šans. Jako je ljuto. Izvolite, kraljice. E, hvala. Izvolite, nudle. E, hvala. Ajde, probaj nudle. No, čekaj, probaj. Ne, probaj nudle prvo. Okej. Okay. Kako slatko pa slano. Su dobre? Mhm. Nije ti ljuto? Mhm. Aj, probaj tu tačnost. Nešto bi bilo da. Kako mi je plan? Koji je plan? Da te oljutim! Da ne jedeš to! Ništa, ona, slušaj. Sad to kad pojedeš, nažalost, ideš na kupanje i spavanje. Dobro? Ti stvarno misliš da ćeš se sama kupati. Ko ćeš da me kupaš? Daj, ona nisam se kupala 3 godine. I zube ćeš da me pereš. I zube? Joj Bože, okej, šta moram još da uradim da znam? Da me odrećeš u pijamu. Dobro. Ajde onda jedi pa ćemo to da uradim. Okej, sklonite kameru. Ne mogu da verujem da ovo moram da radim, toliko sam se odvikla. Ništa, vidimo se pasla. E, Una. Na? Ovo mi je danas omiljeni. Omiljeni deo dana. Srte češnja. Što? Jako volim da ti češnjam kosu. Juj. E, ajde ja kad te očešljam, ideš da pereš zube i kraj. Okej. Okay. Ovaj, idemo u krevet. Ti možeš i da me češkaš. Šta? Da me češkaš. Juna, ja ne mogu da gledam na vas. O, češljat ćeš me. Joj, dobro. Ovo, češljat ću te hoću. Ma ne, češkat ćeš me. Dobro. Ajde, spremi da pereš zube. Idemo. Okej. Ja vidim zubi, ko suđer pop. Zini malo. A. A u levo. A u desno. Malo gore. E, ne. Evo tu. Tu, na češkaj. Češem. Ajde, malo gore. Desno. Ti malo levo. A da te malo masiram, a? Ajde, ajde. Ajde me masiraj. Ajde, ja ću malo tu. Je pa nije baš neki sluga.